Kosovski apelacioni sud nedavno je potvrdio presudu kojom je Zoran Đokić osuđen na 12 godina zatvora zbog, kako navode, učešća u napadima srpskih snaga na albanske civile u Peći 1999. godine. Porodica Zorana Đokića tvrdi da je osuđen potpuno nevin čovek. Radio je godinama na Kosovu i Metohiji za međunarodne organizacije i u dva ministarstva u vladi Kosova. Prošao je sve provere i o njegovim zločinima, kažu, nema ni govora. Obišli smo porodicu osuđenog Zorana Đokića u Kosovskoj Mitrovici. Ne 100%, nego 3.000.000% nevin. Totalno. To tu nema veze. To, kao oni ga poznali. Njemu majka da se digne iz groba ne bi ga poznala koliko je staro i kako je on, bukvalno on nije mu nakažen ovako fizički, nego kako je propao. Jer nikome u zato nije dobro. Pa makar ni dva dana, kamoli 3 godine. Međutim, to izgleda ništa ne pomaže. Ođe, oni rade što hoće. Dokad će, ne znam. Što se tiče dokaza, apsolutno kompletna presuda se zasniva na iskazu dva lažna svedoka. To sam otvoreno rekao i u sudnici, sada kažem, jer u prvobitnoj optužnici krunski svedok tužilaštva je rekao ne, Zoran Đokić nije ratni zločinac. Drugi čovek je izvršio to, zašto se Đokić tereti. Kada su to videli, onda je taj, ja sam to nazvao triumvirat, predsednik sudskog veća, tužilac i advokat oštećenih su se dogovorili, predložili nakon isteka zakonskih rokova nove svedoke dodatne koji će sada da terete Đokića i ti svedoci su besramno lagali u sudnici. To je svakome bilo jasno, međutim ništa nije vredelo. Zoranu Đokiću je presuda bila napisana i pre nego što je i optužnica podignuta i pre nego što je suđenje započeto i završeno. Nikad nikakvog problema nije imao ni na granicu, nigde, nigde. Tada, 2. februara, su tu oni nešto... Ja sam mislio u početku zamena identiteta. Ima isto neki Zoran Đokić kojega oni navodno traže. Taj Zoran Đokić ima drugog oca. Interesantno je da Zoranovog oca, odnosno mene, moje ime tamo nije su spominjali u toj... Nije tužba, nego ne znam nijaka. Kad su ga privodili, nije dobio ime oca. A ovome se otac zvao Mišo. Sad znate kako, Miodrag, Mišo, znači može i samo je razlika u godinama. Ona je 61. godišta, moj sin 71. Zašto ga terete konkretno? Oni su ga teretili u početku za ubijstvo. U samom startu kao ubio, uznemiravao građane Albance, ćero ih iz kuća, šta znam ja. Međutim, to nije istina. Moj sin to nikad nije radio, niti bi radio. Ni i sada, posle svega ovoga, ovog haosa opšteg, ni sad sigurno ne bi radio. Moje djeca su fino vaspitana djeca. U komšiluk tamo u peći nema ko da upre prst u njih, da kaže nešto i da su napravila ta djeca moja. On je krenuo kod nas na odmor sa starim sinom da ga dovede da bude par dana kod nas, pošto je bio zimski raspust. I on i ja, pošto smo on i ja inače jako vezani, jako smo bliski, on i ja imamo kad uđe na Kosovo, onda imamo to, on meni javlja, ja mu ovde spremam njegovo neko omiljeno jelo i onda mi on javlja Lešak, Leposavić, šalje mi poruke, Sočanica i to večer mi je poslao poruku Granica i onda ništa. I ja sam ga pozvala, on mi se javio, telefon je još uvijek bio kod njega, javio mi se i rekao mi je Pilenci izveli su me iz autobusa, neka provera. Ja kažem, dobro, a provera čega, šta se dešava? Kaže, pa ne znam, nemam pojma, neka rutinska kontrola, izveli su mene iz autobusa, Matija je ostao u autobusu. I posle 15 minuta me je zvao da mi kaže da je autobus sa Matijom otišao, to moj stari sin, da ja izađem na autobusku da ga čekam, a da su njega zadržali, da kao pao im je sistem, ne mogu još uvek da izvrše tu kontrolu koju su hteli, pa će kao da zaustave neki auto, da njega prebace do Mitrovice kad se završi ta kontrola. To se sve dešavalo negde do... Ja sam izašla, sačekala sam Matiju, dovela sam ga ovde. On je bio istraumiran, uplašen, zato što mu nije niko ništa objasnio. Samo su se, kad su izveli Zorana, 15 minuta je autobus stajao, onda je neki policajac prišao i rekao vozaču da krene. On je od 12 sati od ponoći je nedostupan. Znači, ja ne mogu da ga dobijem, on se ne javlja. Ja sam pokušavala posle od ponoći da ga zovem, pa sam ja onda zvala neke svoje prijatelje koje znam, koji su u policiji, koji da mi bilo ko objasni šta se dešava, pošto se gubi svaki trag. Nismo...
I onda je u 3 ujutru zvonio fiksni, tata se javio. Neki poručnik sad stvarno, ne znam kako se zove, Albanac je u pitanju, je rekao, mi vas zovemo da vas obavestimo da je Zoran Đokić uhapšen za ratni zločin i mi ga vodimo u Peć da mu sudimo. Kakav je razlog, šta je, eto da ga osude na kraj 12 godina, pa to da si, i ne znam kako, po njihovom zakonu i ustavu njihovom kosovskom, 15 godina je najveća kazna za bilo kakav zločin. Jako težak period, prvenstveno za njega. Svima nama je neizmjerno žao i neizmjeran je bol, prvenstveno zato što je velika nepravda. Ali njemu je najteže. Opet svi mi imamo neke obaveze i posao, deca idu u školu, a on sedi tamo sam. Ja se izvinjavam. Pritom je toliko dobar. Znači, koga god da pitate, niko neće da vam kaže ništa loše o njemu. On je jedna duša od čovjeka. Znači, perfektan otac i muž i brat i sin i kum i prijatelj i sve. Niko neće ružno ništa da vam kaže o njemu. Ja ne znam da li se, verujte mi, da li se 3 puta u životu potuko. I to dok je bio mlađi. Izuzetno dobar čovjek. I onda meni je, u svemu ovom je mi žao najviše njega. Jer je 2. februara 2019. njegov život stao. Tako da, ako ostane sve ovako kako je, ako on bude odležao celu kaznu, on će da ima 59 godina kad bude izašao iz zatvora. Šta će on da radi u 60. godini? Koliko će on moći da se vrati normalnom životu, socijalnom, društvenom, ko će njega da zaposli sa 60 godina. A pritom, sve to, evo kažem, rekao sam, Matija je bio 6. razred kad su ga uhapsili, sad je 1. godina srednje, kad bude Zoran izašao iz zatvora, on će da ima 24 godine. Porodica Đokić pokušava da skrene pažnju javnosti na nerešiv problem koji se obrušio na sve njih. Zoran je optužen i osuđen bez ikakve krivice i to najviše boli. Gde se nalaze njegova supruga i sinovi? Oni žive u Beogradu. Oni su u Beogradu. Oni su otišli kad su se njih dvoje uzeli, Zoran i Olja, živjeli su prvo ovde sa mnom. I onda tad je još uvijek situacija u Mitrovici bila pa onako koliko toliko kritična. I bilo je i krvavi petak i krvavi utorak i bacali su bombe. I onda su oni nekako zbog Matija se već rodio, odlučili da odu odavde, da se ocele za Beograd. Međutim, Zoran je ovdje imao posao, imao je dobar posao. I onda su oni dogovorili, Snajka je otišla sa Matijom za Beograd. Posle proslave Matijinog 1. rođendana. A Zoran je ostao ovde i živao je ovde sve do 2016. sa mnom ovde u stanu, ali je putovao. Još ću vam kažem, pritom, eto to, znači, od kad se Matija rodio pa do 2016. dok se nije ocelio, on je svaki vikend putovao za Beograd, zato što su oni živjeli tamo. Umeđu vremenu se rodio i Dušan. I svaki vikenda ili svaki drugi on išao za Beograd i prelazio tu granicu. I vraćao se, petkom je išao, nedeljom se vraćao. On je samo 3 meseca, rekla sam, već sam napomenula, 3 meseca pre nego što su ga uhapsili, on je bio na pomen majci, znači bio je u Mitrovici. Đokići su iz Peći. U tom gradu im je ostao stan od 62 kvadrata, a vlasnici su i 5 hektara zemlje u Ljubordi kod Dečana. Imovinu u Metohiji nisu prodali. Očekujem od predsedništva Republike Srbije da oni preduzmu neke korake za ove ljude koji su totalno nevini u Podujevskom zatvoru, a pritom da i Albanci još bolje znaju da su oni nevini, ali ih namerno ne pustaju. Ja očekujem tu pravdu, pravdu Božju i pravdu od države, jer mi smo država Srbija, pripadamo državi Srbiji i nadam se da će oni nešto učiniti za to. Za mog sina lično znam da bolje oni znaju da je nevin nego ja, i znaju i za te ostale Srbe, ali ako nikoga dijete majka ne uzima dok ne zaplače. Majka rođena koja ga je rodila zaboravi
da dijete, ali kad zaplače, ona trči da ga uzme. Tako i ovo. Niko u Podrojevu neće doći od njih da odslobode Srbe, nego neki Srbi treba da se potrude i istini za volju, nadam se, od Republike Srbije i predsjednika Vučića, Aleksandra. Ja ne kažem, ja jesam za to da svako treba da odgovara za, i za zločine koje su radili i mi, i oni, i svi. Ali ne po cenu da nevin čovjek plaća nešto što nije uradio. Advokat Ljubomir Pantović kaže da je Zoran Đokić pravosnažno osuđen u Prištini na 12 godina zatvora bez jednog dokaza da je počinio bilo kakav ratni zločin. To je jedan naročito težak slučaj koji pokazuje da situacija sa suđenjima Srbima za ratne zločine na Kosovu eskalira do krajnjih granica. Kad to kažem, imamo u vidu činjenicu da svako ko se pojavi pred kosovskim sudovima, odnosno konkretno sada sudom u Prištini, pod optužbom za ratni zločin je, to slobodno mogu da kažem, unapred osuđen i da u takvim suđenjima dokazi i argumenti ne igraju nikakvu ulogu. Slučaj Zorana Đokića je drastičan slučaj kršenja prava na pravično suđenje, drastičan slučaj osude na dugogodišnju kaznu zatvora čoveku čija krivica ni izbliza nije dokazana, a podsjetit ću da je samo dokazi van razumne sumnje su osnov da neki sud osudi nekoga za bilo koje krivično delo. Zoran Đokić je do 2015. godine neprekidno živeo na Kosovu i Metohiji sa svojom porodicom, kompletnom porodicom. Nije pobjegao sa Kosova kao neki koji jesu činili ratne zločine, to moramo da kažemo. Radio je u sijaset nevladinih organizacija, čak i u dva ministarstva Kosova. U Ministarstvu za zajednice i povratak i u Ministarstvu za lokalnu samoupravu. Bio je na desetinama raznih sastanaka, čak je radio i u Policijskoj akademiji Kosova kao instruktor u sastavu jedne američke nevladine organizacije. Nećete verovati, ja sam sudu prezentovao jednu fotografiju na kojoj je Zoran Đokić snimljen u društvu tadašnje državne sekretarke SAD-a Hillary Clinton 2012. godine kada je bila u poseti Kosovu. Ona je želela da razgovara sa predstavnicima manjinskih zajednica i Zoran Đokić je bio prisutan na tom zvaničnom sastanku. Zamislite to da drugi čovek američke administracije sedi sa ratnim zločincem. To nije moguće. Sve provere su pokazale da on nije kriv. On je bio bezbroj puta službeno i privatno u Peći, gde su se ti zločini desili, za koje je on navodno kriv, i šetao kroz grad, bezbroj puta se fotografisao u centru grada, ispred rada, na raznim mestima u gradu i nikada niko na njega nije ukazao kao na ratnog zločinca. Za ratne zločine do sada je osuđeno desetak Srba koji se nalaze u zatvoru u Podujevu. Svako suđenje pratile su brojne nepravilnosti, tvrde advokati. Presude koje smo imali prilike da vidimo, koje su čak i pravosnažne, zdrav razum ne može da prihvati, i to iz razloga jer imamo situaciju da su osuđena lica koja su na teritoriji Kosova dolazili nakon sukoba 99. godine više puta, da su dolazili neki čak i par nedelja pre samog hapšenja i odjednom 2019. godine dolazi do masovnog hapšenja u ovakvim postupcima. Lica su najpre jako dugo u pritvoru. Nakon toga dolazi do podizanja optužnice i sledi krivični postupak koji se vodi nakaradno, moram reći. I to iz razloga jer u ovakvim postupcima ne postoje materijalni dokazi. Uglavnom se presude donose samo na osnovu izjava svedoka, što je apsolutno u suprotnosti sa zakonom o krivičnom postupku. Ova situacija neodoljivo me podseća zaista na to vreme kada je nakon 10. juna 1999. godine proglašena rezolucija 1244 i kada su Albanci samozvano krenuli da vrše sudsku vlast, ako tako mogu da kažem. I tada smo svedočili zaista drakonskim kaznama brojnih Srba za takozvane ratne zločince, jer UNMIK još uvijek nije uspostavio tada svoj pravosudni sistem na ovoj teritoriji. I svi ti slučajevi, svi do jednoga, su kasnije, kada je uspostavljen taj pravosudni sistem UNMIK-a, stavljeni ad acta, odnosno svi su
oslobođeni. Da podsjetim samo recimo na slučaj Anđelka Kolašinca, koji je bio predsjednik, čini mi se, izvršnog veća Orahovca, koji je na pravdi Boga osuđen na maksimalnu kaznu zatvora tada 20 godina, koja je u stvari tada zamenjivala smrtnu kaznu u to vreme. On je po ustanovljenju UNMIK-ovo pravosuđa oslobođen, naravno. I moram da kažem da sam zabeležio u jednom radu činjenicu da je malte ne publika učestvovala u suđenju. Dakle, mi to možemo da vidimo danas samo, nažalost, na nekim filmovima, a dešavalo se u zbilji 99. godine. Danas mi svedočimo, nažalost, tome da Albanci otprilike slično zamišljaju pravosudnu vlast kao i tada u drugoj polovini 1999. godine. Nešto se mora preduzeti. Lično mislim da se sudije lokalne moraju izuzeti iz ovih predmeta. Ne moraju da sude sudije Srbi, neka sude neutralne sudije stranci. Neka sude fer i pošteno. Čak mislim da se mora iznaći modus da se ovakve presude Đokićeva i ostalim ljudima koji su osuđeni pravnosnažne, da se izvrši revizija takvih presuda. Da neko to pregleda i da kaže, molim vas, ovo nije u redu, ovaj čovjek je osuđen bez dokaza. Ili da se sud specijalizovano veće Kosova u Hagu sude, neka se jedno odeljenje tamo malo, da kažem tako, otvori i neka preuzme ove predmete da radi, da ih rade sudije, znači neutralne strane sudije. Inače, u suprotnom, tu nema govora o tome da će jedno suđenje biti pravično i da će jedna presuda biti zasnovana na dokazima. Da li su međunarodni predstavnici koji su prisutni ovde na Kosovu i Metohiji upoznati sa ovakvom situacijom? Siguran sam da su upoznati. Samo da vam kažem da predstavnik OEBS-a i predstavnik EULEX-a prate ova suđenja i o tome sačinjavaju svoje izveštaje i obaveštavaju svoje pretpostavljene. I siguran sam da su zabeležili bezbroj negativnih stvari, bezbroj povreda što procesnih, što materijalnih, zakonskih na štetu okrivljenih. To je opšti narativ koji je stvoren još od 99. godine u albanskom političkom mnjenju, da su Srbi odgovorni za nekakav genocid ovde nad Albancima na Kosovu i Metohiji. To danas čujemo i od strane prištinskih čelnika. I to je jedna vrsta pritiska na lokalno albansko pravosuđe. U takvoj situaciji teško da možete naći i poštenog sudiju koji će pravično suditi, a da ne osudi bilo kog Srbina. Dakle, danas to nazovi kosovsko pravosuđe funkcioniše, nažalost, bez predstavnika stranaca. Nakon odlaska UNMIK-a 2009. godine, EULEX je preuzeo njegov izvršni mandat u pravosuđu i, nažalost, pre dve godine EULEX je sve predmete prepustio lokalnom pravosuđu. Tako da danas imamo situaciju, u stvari, jedne vrste zloupotrebe, a da tako kažem, sudske vlasti od strane Albanaca u Prištini. Dakle, ne postoji apsolutno ni minimum garancija za pravično suđenje kada su Srbi u pitanju. Ne samo kada je u pitanju krivica, svedoci smo toga da se oni danas, Srbi danas osuđuju na drakonske zatvorske kazne, čak i iznad zakonskog maksimuma, nego kada su u pitanju svi drugi predmeti, i kada su u pitanju imovinski predmeti, dakle parnični predmeti, i kada su u pitanju krivični predmeti, mi danas svedočimo, nažalost, zloupotrebi kvazisudske vlasti u Prištini. Nenad Arsić iz Čaglavice 2020. godine proglašen je krivim za ratne zločine protiv civilnog stanovništva 1999. godine u Prištini. U presudi se navodi da je dvojicu Albanaca primoravao da piju rakiju i pevaju srpske pesme. Nije on ratni zločinac da je nekog ubio, nego da je kao nekog maltretirao. To je sve kao. To je sve kao i kod njih. Možda je on, možda nije. Možda jeste, možda nije. Možda njih nisu, niko nije ni tuko. Ja, u stvari, ne znam. Ti ljudi koji su ga optužili, koji... Oni su sami sebe demantovali. Znači da oni ne poznaju tog čoveka. Da su, prepoznavanje je bilo nešto... Neko im je donio neku sliku i rekao, to je taj... Nikad, čak što više, jedan od optuženih je izjavio na suđenju kad je bilo, ni ja ga nisam poznao ni pre ni sad. EULEX je potpuno
se povukao kada je reč o izvršnom mandatu. Dakle, nemamo više sudije, strance u krivičnim većima. Da samo uporedim, mada je stvarno uporedivo, Bosna i Hercegovina, koja je međunarodno priznata država nakon Dejtonskog sporazuma, i danas ima, recimo, u Ustavnom sudu sudije strance. Kosovo i Metohija u njihovom takozvanom Ustavnom sudu od pre 3 godine nema ni jednog sudiju stranca, iako to, kao što znamo, ni prema rezoluciji 1244, ni prema našem ustavu, nije država, nego je neka vrsta samozvanog entiteta. Tako da, nažalost, ovde svedočimo dvostrukom standardu po ko zna koji put kada su u pitanju Srbi. Činjenice pokazuju da je Srbima na Kosovu i Metohiji uskraćeno pravo na pravično suđenje, da se oni proganjaju i terete po tajnim optužnicama i osuđuju na višegodišnje kazne zatvora bez čvrstog utemeljenja na dokazima. On je odležao 2 godine u najstrožijem zatvoru u Podevu, gde ne znam šta da kažem. Mi trpimo, mnogo trpimo. Prvo što smo nemoćni, u stvari najviše trpi on tamo, leži bez nikakvog povoda. Nevin je dobio šećer, a mi kao porodica nismo u mogućnosti da njemu ništa pomogne. Čak što više, zbog ove situacije, zbog ovog COVID-a, mi nismo mogli da prisustvujemo ni jednom suđenju. Nažalost, porodice žrtava, ako tako mogu da kažem, dakle, ovih na pravdi Boga osuđenih i optuženih Srba za navodno učinjenje ratnih zločina, zločine nalaze se u izuzetno teškoj situaciji. One su ekonomski ojađene jer je ogromna većina njih ostala bez svoje imovine na Kosovo i Metohiji. Sada su ostali i bez svojih hranitelja, bez izdržavaoca. Tako da mislim da država treba da sagleda mogućnost da i materijalno i psihosocijalno podrži te porodice. Nije dovoljno samo angažovati advokata, odnosno odbranu, a porodica za to vreme prosto mora da preživi to vreme neizvesnosti. A za to vreme država treba dobije prosto na vremenu kako bi alarmirala međunarodnu zajednicu, kako bi do detalja svaki slučaj dokumentovala i svaki slučaj prezentovala, ako je neophodno, i pred međunarodnim forumima, kao što su Savet Evrope, u ostalom kao što je i Savet bezbednosti, to mora naprosto da uđe u našim komentarima redovnih kvartalnih izveštaja koje UNMIK podnosi kvartalno nekoliko puta godišnje. Ja smatram da na neki način ovaj problem koji, rekao sam, eskalira, mora da se, da tako kažem, internacionalizuje. Šta hoću da kažem? Mislim da je posao naše države, diplomatije srpske takođe, da se na određenim mestima ukaže na ovaj problem. Da se upre prstom i kaže ovde i ovde se krše ljudska prava Srba na Kosovu u sudskim postupcima. Da su presude neosnovane, da nisu zasnovane na zakonu i da se taj problem, znači, otvori i da se javno kaže. Ja nisam veliki optimista da će se tu stvari značajnije promeniti. Međutim, to ne znači da Srbija ne treba da reaguje na ovakve stvari, jer čini mi se da se ovo više ne dešava ni na jednoj tački kugle zemaljske, ne dešava se ni u Africi, a kamo u Evropi. Tako da verujem da je neophodno da alarmira međunarodnu zajednicu. Ono što mi, čini mi se, možemo, to je, s obzirom da još uvijek postoji formalni mandat UNMIK-a, da tražimo da se izvršne nadležnosti UNMIK-a kada je reč o pravosuđu, ako ne u celini, a onda barem u ovim najtežim krivičnim delima, vrate UNMIK-u. Jer činjenica da ovih 10 godina funkcionisanja takozvanog kosovskog pravosuđa pokazuje da oni nisu u stanju i ne žele da pravično sude Srbima. Zabrinjava to što je u najavi i novi zakon o krivičnom postupku koji predviđa suđenje u odsustvu. To je dodatni pritisak na srpsko stanovništvo, jer po dosadašnjem iskustvu svako može da bude na meti kosovskog tužilaštva za zločin koji nije počinio.